prošlo sve bez nekih... Bez, bravo, bez posljedica, jel... Kako je završeno sa tvojom devojkom? Ništa. Nisu je pustili? Pustili je, nisu je pustili. Napravili su krug, vidjeli su da sam ja sletao sa puta, vratili su se, Šok je rekao, amonijaku, vozi debelog u bolnicu, izbaci ga ispred urgentnog, nema nikakve izjave da daješ, nađemo se u šteku. I izađe iz kola i izađe i amonijak i kaže, pa skole je živ, pa zato ti kažem, vozi ga. I na trenutak je ostave samu u kolima. Ona kao dobar vozač i vap, upali auto i pobegne im. Čak su pucali za njom bruka. Ono, em smo ih spucali, još im ukrali kola i uzeli. Ona im pobegla sama, oni pucali za njom. I tačno, zajedno dolazimo u, ispred hotela Tamiš. Ja nisam mogao da pričam od... Od šoka, ona isto, samo sam je pogledao, video je krv u glavu, nije mi bilo dobro, hteo sam odmah idem nazad, smirili su me, otišao sam u štek, prespavao, e onda je bilo, imaš delo samo koga sam priznaš, jer nikom nije u interesu da se od toga pravi slučaj. E, možeš sad da kažeš, posle toliko godina, gde ti je bio taj štek? Otišao sam kod majke prespavao. Moji su razvedeni i to je bilo ono, stvari ne, nije bilo tu noć. To je bilo 90. u maju sam upucao s koleta, baš za rođendan, lepo sam se probao, 2. maja 90. godine. A da ne bi uzimiravao ovog i onog, majka, moji su razvedeni, se često selila i odem kod njena Voždovac. I kažem, Giški, ovde niko ne zna i koga interesuje moja majka i ko zna da je ona živi. Pa dođi sutra ako budeš imao nešto novo. I on dođe, bio sam kod debelog, kod Skoleta, on te neće teretiti i sve da... Ja nisam dolazio, takav je, ono, u fazonu, ma, nek spava, jok je mirno što se mene tiče, ja sam svoje, ono, ja ću svoje da odradim kako treba, pozdravi ga, hvala što si me obišao, i Giška kaže, imaš delo samo ako ga sam priznaš, tako, tako, i ja se lepo vratim u... zatvori, tu budem štićeni kape doma. Morali su da me izvode svaki dan na revers, a to je vrlo nezgodno, znači moraš da nađeš sudiju pod čijom presudom ležim, pa onda da tražiš dozvolu, pa ako ti ona da, jer svako ima prijatelj u policiji, pa tako mogu da ga izvode na ručak i da ga vraćaju. I onda mora sudija koji te osudio. I to je trajalo 20 dana, jesi, nisam, i onda svašta je pokušavano, ono... Šta su ti nudili sve? Pa u fazonu da ćeš takvu veliku stvar da prepustiš da se drugi hvališu, kao ispalo je da je Simenda, rekao, ma naš koliko mi interesuje ko je i šta je, meni je bitno da sam ja spasio sebe i Dragano i šta će dalje biti. I zanima me što su me napali, a to ko je to uradio i da li će meni da skoči rejting u gradu zbog toga, jer već je bio i onako daleko otišao, jer rekao sam u prošloj emisiji, stric mi je bio strelac i prvog Balkana u pucanju iz pištolja i selektor reprezentacije Jugoslavije u streljaštvu i ko za maler krenuo da na mene prenese to znanje. Tako da sam ja svaki vikend provodio na Carevoj Ćupriji, gde je bila streljana i naučio sve o pištoljima, revolverima, o kalibrima i ono, i kako se puca i da moraju oba oka da budu otvorni, da ne pričam sad
Da, to si pomenuo. Da li si imao tu situaciju da ti neko dolazi u kraj s kim nisi u dobrim odnosima, da neko dolazi na Miljakovac, a da nema po znacima navoda tvoje odobrenje? Pa nije me zanimalo ako, njega, ako ja njega nisam zanimao, ako su mu namere poštene i čiste i nije došao da dira nikog mog, nego eto, primer, mu živi tetka tu, nek ide kod tetke, mislim, to je normalno, zbog takvih stvari, a sad da sam tražio ausvajs neki, nisam, jer već je dosta ljudi bilo oko mene, tako sam već dan unapred znao kad će neko da dođe. Jel ja dolazio neko ipak sa lošim namerama? Pa, bilo je nezgodno, svi ti koji su imali loše namere su živeli tu u kraju, osim Gorana Bombaša, s kojim sam isto imao sukob, i mali Mirko Bosanac. I oni su dobili, ono, bio je obračun, ovog sam pogodio 4 puta, preživeo je. Koga? Bombaša, Goksi Bombaš. Gde je to bilo? To Corto Maltese, diskoteka na Dorčolu. Samo tu je počeo obračun. Što je došlo do toga? Pa zakačio se s Vanjom i neko mu je rekao Jovke je tu, i onda startovali me na izlazu, kako se ti zoveš, ja mi pomislio policije, ja krenuo znam ličnu kartu. I kao, gde ti brat? Ja rekao, nije tu u Crnoj Gori, a što, ko si ti? Kao, ja sam Goran Bombaš. Meni to sad bilo malo smešno, Goran Bombaš, pa ko Boško Buhar. I dobro, rekao, i šta sada? Pa tvoj brat mi je rekao ovo i ono, rekao, pa dobro, to reši sa njim. Ni ja ne pričam sa svojim bratom, pa šta, ne razumem kakve ja veze imam sa tim. I onda od nemoći kao, pa ne možeš u moj kraj da dolaziš nenajavljen i da nosiš toliko zlata. Ja imao neke tako lančiće i nešto. Imao nešto zlata na sebi. Ja rekao, dobro, ćeš tebi da dam, ti da nosiš. Ono, u padonu, naću te sutra, ja u sebi se mislim. I normalno, kao nego šta ću. I odjedan put počinje galama, devojka koja je bila sa mnom pokušava da mi doda utoku koju sam ja kod nje ostavio, misleći da je stvarno policija napolju, da je interventna. I Mirko Bosanac to vidi i poče da se dere, Bombaš je udari i ja pizdo što nju, skočim preko nje i dalje se ne sećam, jer je stvarno se pojavila interventna i bežanija opšta preko ograda, dumbe, bambe, ja ostanem tu dole, ali nisam nikakvo delo napravio, tako da nisu mogli da me hapse, ja sam neko ko je napadnut. A pištolj koji je devojka pokušala da mi doda, bio je tu, ležao na zemlji, nisam uspeo da ga dohvatim, nije me zanimao, a sigurno neću reći policiji da je moj. Prema tome, to je tako prošlo. To je sve, ono, to je bila 93. recimo. Da. A kad je posle bilo to, nastavak? A nastavak je bio posle 5-6 meseci. Sačekao sam ga ispred teretane i prvo pozvao ga Gorana, on se okrenuo i bambe, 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 dobio 3-4 komada, ni jedan s namerom da bude ubijen, nego eto malo da vidi kako je to kad neko udari slabijeg ili udari u devojku koji je bio napomeni, čista mira. I onda sam mu rekao, ono zlato sad nosi po bolnici i tako. Krivo mi je što je bio neki momak sa njim koji je dobar dečko, samo jedino je bio kriv što je to veče imao trening u isto vreme i vraćao se sa njim, i kad sam ja rekao stani,
spusti torbu, on je krenuo da je otvara. I ja sam mislio da je nešto i on je gore prošao nego onaj ko je trebao, nego bombaš. Bombaš već iskusan, stao je mirno i okrenuo mi se bočno da bude manja meta. A ovaj momak je spucio torbu i ovako šta je kao. I kreće, šta je teo da uzme, ali ispalo je da nije imao ništa u tašni. Ni dan danas mi nije jasno. I njega sam nagradio, on je dobio stomak u grudi, a ovoj bombaš, ono, sve bočno. Ruke i noga s leve strane, znači ništa opasno po život, rane od kojih se oporavlja. I eto, to je tako sa bombašem bilo. A sa Mirkom Bosancem, koji je sve to napravio, Ugar da bi, koga sam voleo, eto da mi učini, kao da mi učini, nađe malog Bosanca i kao, gde si ti, zagrli ga i kao, pizo jedna mog devojka, ti sa drugom nameštaš i bambe, bambe, puče ga po nogama, ja dok sam izletao iz kola, on je to uradio da bi ja video, izvukao ga iz Jugoslavije, iz kazina, jer ne bi ovaj izašao svakome. A Ugar mu je nekad bio idol, obojica su iz Zemun. I tako smo, tako sam i njega, eto, da se pridružim Ugaru, pogodi mi ga i ja u nogu i oduzmemo mu oružje, uzmemo to zlata što je imao, pošto je nešto bilo od mog koje je uzeto tu noć i ništa. Svako na svoju stranu. Znači, to su ti neki obračuni koje ulica zna i koja ulica može da potvrdi. A sad ovima NN, ako sam čuto do sad, glupo je sad, da. Jer svako ima sestru, brata, dete i ne bih, ono, glupo je. Znači, prekršio bi ja prvi, onaj kodeks, kako kaže Koza Nostra, to je naša stvar. Ne bi bila više naša, nego bila bi stvar Balkan Infa. Znači, došao Joki iz Sernjaka koji je ranio ovog i upucao onog, možda i ubio nekog. Razumeš, a zašto bih to pričao, mislim, nema... Nego, ispričao sam stvari za koje se zna, nego onako kako su se desile. A ne da, što si ti malo pre rekao, postoje razne verzije. Ko zove za vađenje zuba, pa zubar ne sme da izvadi više od dva, imaš pravo da ga tužiš. Kad se vadi više od dva zuba, to mora oralni hirurg da bude. A ne da mi izvade sve zube i pa umro bi. Mislim, to su priče za malu decu, kako mi vadili zube, čime, klještima, motorstanglama. Ili su vodili oralnog hirurga i zubara sa sobom, pa da... Pa mi izvade zub, pruže pomoć, pa izvade zub, pa sve tako. Mislim, to je priča, eto, ulična, glupa. Meni je više smešano neko i veruje u tako nešto. Jer svaki učen čovek zna, stani bre, kad treba dva zuba da vadiš, pa je panika od tog krvarenja, jer svako vađenje zuba je lomljenje vilice ili zubi gore su zubi lobanje, a vilica je samo dole, nema dve vilice, nego jedna. To je ovo dole i sad zamisli da ti neko to kida klještima. Ne bi, kod trećeg bi već mrtav bio. Da li ulica zna da je bilo još nečega od ovog što pričaš? Pa znaju oni koji su učestvovali, iako su se nekom poveravali. Jer uglavnom sam sve drugove sahranio. I neke i bolje ljude od sebe. Ono što smo pričali, teško će iko reći za nekog da je bolji, da je pošteniji. I
dok god čovek ne prihvati to da ima boljih i pametnijih i poštenijih, tad može da računa na to da ima prijateljstvo. Znači, prijateljstvo, drugarstvo, istorijski podatak, to više ne postoji. Možda sam ja posljednji Mohikanac koji još veruje u to priču o drugarstvu i drugi je neko koji će pre da umre nego da te ostavi, ono, iće do kraja uz tebe, a toga više nema.